je Garmor? Zašto je moj brat ovdje? Direktorka Sinč je mislila da on kao bivši đak može da iznese svoje mišljenje. Mišljenje o čemu? O igrama prijateljstva, naravno. Takmičio si se u igrama, je li tako, Shining Armore? Jesam. I da li se sećaš ko je pobedio? Crystal Prep, mi uvek pobeđujemo. Mi uvek pobeđujemo. Zašto ste hteli da me vidite? Twilight, bit ću iskrena. Nije važno da li će Crystal Prep pobediti ili izgubiti. Važno je što se od nas očekuje da pobedimo, jer Crystal Prep ima ugled.